Suncem kalesano, nikako se naest. Isto ko da onu pantličaru imam. Ma kakvu pantličaru? Ko da su mi se u trbuhu uselili i kufe i fufe. Nije, dedo, šta ima? Ništa, sine, dragi. Nisam bio gladan. Bako još od partizana kad smo jeli koru sa drveća. Upropasti me ona tvoja dijagnoza. Dedo, nemoj da se zezaš. Ozbiljno shvati ono što sam ti rekao. Što je ovo prazan frižider? Boja, ja ga jutro se otvorio, pojao sve do motora. Ovo mi je treći sendvičić. Sendvičić? Pa vidi ga kolike da ti padne na nogu, slomio mi je balon, pa nisi sam u ovoj kući. Ha, nisam sam. A kad si mi pokazivao onu rengensku snimku, jesam ti rekao šta će biti. Fino sam te upozorio. Dedo, kad si ti počeo da pušiš? Relativno kasno, neđe sa 11 i pol godina. 11 i pol godina, to je tebi relativno kasno. Ujke, sine, bolam, kod nas u Hercegovini bebama se motala škija umjesto cusle. A kad je dijete ono nervozno, kad neće da spava, dadneš mu da cusla rakije, smota škiju, nina nuna i u nina se zaspije za sekundu. E, dedo, došao je dan da se oprostiš od cigara. Kako to misliš? A fino. Što si pušio, pušio si. Mislim, možeš ti da nastaviš da pušiš, ali onda ne možeš da nastaviš da živiš. A pogledaj ti pluća, bolan. Ko termoelektrana Gacko zadimljena. Boš tako? Dedo, nema više cigara. Molim te, ozbiljno shvati ovo što ti govorim. A škija, mogu bar smotat? Izete! Ma ti ne shvataš ozbiljnost tog problema. Ako ja prestanem pušti, ja ću toliko jest da ćete vi ostali ukućani svi krepat od gladi. Nema veze, žrtvovat ćemo se mi. Samo ti prestani da pušiš. I koliko ima da ne pušiš? Sutra će biti puna dva dana. I kako ide? Sine, nikako, imam problema s maksuzijom. Što? Pa ti bi volio da sam ti maksuziju zabranio. Ne bi volio da... Nego kad pijem maksuziju, onda imam problema sa cigarama. Kontam, traži rakija cigaru. Pa tu ti je isto si neko da ti kakiš, a ne smiješ piški. O, dobro, ne moraš tako slikovito. Pa dobro, ko da kenjaš, a ne smiješ prnut. Dobro, razumio sam. Hvala ti na slikovitom opisu. Znaš šta, riješio si mi problem doručka, zgadio si mi ga. Aj, uživa. O, jesi gadljive prirode, baš ko neka curica. Koliko je ovo? 9:12. Boga mi, ja moram razmišljati već u ručku. Čekaj da metnem još malo ovog paradajza da nasjećem. Šta ti bi? Joj, tačno me dođe da nekoga zadavim. Popizdo sam na lukvaš totalno! Oh, what's up, my friend? A? Mislim, možda bilo bolje da kažem what's down, my friend, nekako mi više izlaš down nego up. Nepravda, pa to ti je! Mentore, pa ti sad izgledaš ko Kalimero. Fupe, kaži mi na mene, šta radiš kad si nervozan? Kako se smiriš? Pa dobro, možda će to tebi izgledati pomalo ludo, ali ja lupam glavom od sto. Pa da ti kažem pravo, u ovog momenta uopšte ništa nije ludo na mene. Pa dobro, ajde, probat ću. Pa Fufe, pa stani bolane, šta radiš ovamo? Pa ne, pa da se smiriš, ma ništa si ti ne brini, samo si ti opusti. To meni uvijek pomogne, ajde. Pa bolane, jesi normalno? Ma šta si radio ovako, Fufe? Joj, majko moja, što mi se zamanta. Ali tebi što bolje, Jarane. E, kćerko moja, tu si. Da, oče, imate fascinantnu moć zapažanja. Gdje je tvoj brat? Na engleskom. Okej. Where is your brother? Ja, oče, mislila sam na časovima engleskog. Ha, čudi me da on uči engleski jezik njega u školi kad su pitali koji mu je jezik najdraži. Tvoj pametni brat je rekao teleći kuhani. Šta će ti on? Imam za njega jedan intelektualni posao. Došao ugalj, treba 2 tone ubaciti u podrum. Hello, my father. Here I am. Sine, dobro da si došao. Imam za tebe jedan
Stop! Ma ne može ovo, ovako ne može! Šta je bilo? Fufe, bolam, pa kakva ti je to rupa na čelendri? Ti ko da te konj opalio na časovima engleskog? Ma znaš šta, smirivo sam mentora, strašno je bio nervozan. Što, jel se vidi ovo, a? Čuj, jel se vidi? Ma vidi se čovječe iz aviona. I gdje ta budala mentor? Ma eno ga u produkciji neće da siđe, kaže da je strašno ljut na tebe. Ej, ljut na mene. Jesam se nasekirao. Slušaj, Fufe, idi gore kod mentora i nek ti stavi neku mazu, neki melem na tu rupu, da ti se to smiri. Za danas je gotovo snimanje, ne možemo snimati sa ovakvim Fufetom i sa ovakvom rupom na čelu. Ajmo, razlaz, razlaz! Jeste čuo mene šta sam na tebi rekao? Idi gore kod mentora i nek ti stavi neku gazu na to čelo. Razumijem, čif. Gdje ću to, vidi budak, gdje ću tom rekvizitom? Alo, mali rekviziter, uzmi mi ovu rekvizitu, sve ću pogubit. Bako održi glavu da ti mozak ne ispadne. Šefce, sinoć smo zaboravili na ovu sarmu pa je nismo stavili u frižider. Da je bacim sad. Haj baci ako smiješ. Nema govora. Moje mušterije imaju runjav želudac, kod njima smeta malo pokvarena sarma. Haj spusti tu šerpu. Tako. Sad čučim dole. Hajde, tako. Nađi kredu. Jesi li? Dobro. I što ću sad s kredom? Joj, sve ti moram nacrtat. Idi gore na cestu. I lijepo razgovjetno napiši, sarma ko duša, upola cijene, ponuda važi do isteka zaliha. Hajde brzo. Fufe, ti nisi normalan, ti si velika budala. Ma why my friend? Pa samo najvelika budala može da udari čelom od stol. Ma isplatilo se, šta ti je, pa vidiš kako si sad smiren. Ma udaranjem čelom od stol ima onako jedan pouzdan terapeutski učinak, znaš. A ne reče ti meni koji su tvoji problemi. Što te je Faruk nanervirao? Ma pusti to, jutro si bio to nešto bez veze. Mi je dao neki posao da završim. Moj mentore, tačno treba seliti iz ove države. Oni su sve napravili da ti otežaju. Ja dođem ko gospodin da im platim porez, onda on oštembilja je ovo, oštembilja je ono, pa onda idi u sobu onu, pa onda idi u sobu gore, pa idi na zadnji sprat, pa onda idi na prvi sprat, pa na među sprat. Ma oni su sve napravili da ti upropaste firmu. Isto je tako i na Kosovo. Zato sam dolazio ovdje u Sarajevo da otvorim firmu. A da, što bi leto po Prištini kad imaš ovdje mene da ja letam umjesto tebe? I šta reče? Moraš negdje ići? Pa nigde nisam rekao da moram ići. Moraš, samo što još ne znaš da moraš. Drži ove ugovore i nosi ih gore u produkciju. I ti si neki manjinski dioničar u ovoj firmi. Pa baš ti je dao lagan posao da donosiš ugovore ovamo. Ne kontam što te je to naljutilo. Pa nisam se naljutio što mi je dao ugovor da donesim u produkciju. Ali kad sam dolazio u produkciju, tada sam se naljutio. Ugovor sa izetom. Ovim ugovor scenarij se obavezuje da će imati... Da? Za obavljeni posao bit će mu isplaćeno. Pa nije to moguće. Čivša Nonenta, Čivša! U Izetovom ugovoru piše Čivša None, Čivša None i to te je iznerviralo, jel? Pa ne piše tako, kretene jedan. Pa čekaj, pa što sam ispričao? Evo sad citiram. Za obavljeni posao bit će mu isplaćeno Čivša None, Čivša None. Ne piše Čivša None, nego piše njegova procena zarade je više nego moj. Aha, kontam. Znači njegov je veći nek tvoj. Da. Procena. Dobro. A ja sam suvlasnik firme 20%, a ona Izet da ima procena zarade više nego ja. A čekaj, jesi ti Faruku ispričao o tome? Pa da, odmah sam trčao u Sanremo i još više sam se popizdio. To je sasvim normalno. Kako to misliš da je normalno? Jer znaš ti da sam suvlasnik firme 20%? To je praksa. Izet je scenarista. A da nemamo njegove scenarije, pa mi ne bismo imali šta snimati. To je običan tipski ugovor za scenariste. A ja znam da je to nepravedno, ali u ovakvim poslovima, u ovakvim serijama, najveću lovu bez ikakvog razloga uzimaju scenaristi. Pomiri se s tim, mentore. Pa ko da su bitni ti scenaristi? Ko da oni nešto rade, sjede i pišu, to mi je problem. Znam šta radimo da se smijem. Idemo sada da pijem jedno pivo. I molim te, Fufe, kogo da je nervozan, nemoj da smiruš s tvojom metodom čelom od stol. Mora se sutra snimati to scenu kad se sin vraća od časova engleskog. Ma okej, don't worry, my friend.
Joj, vidiš ti, majko moja mila, koliko zarađuju oni scenaristi. Jebote, pa kako se ranije toga nisam sjetio. Jao, Fufe, pa ti si genije. Jao, Fufe, ti si genije. Čekaj, čekaj. Čekaj da vidim. Fufe, da vidi, oj, kako ću se namlatiti plove, joj, ma ko konj. Aj, joj, ne mogu, Bala, više da dovlačim s pijace. Gdješ na mene, tamo? Ruke mi se više izvališe iz ramena, Far. Šta si zadihtovo? Pa gurni me, Marija, malo, gurni. Ajde. Da, evo ga. Faruke, a koliko god hrane nanesem, sutra nema ništa. Kad je Izet zadnji put prestao pušit, Šefika nas je napustila. Zaposlila se da hrani krupnu stoku na nekoj farmi. Lakše je bilo. Izet je ko termit. Ne, Faruk, ja mislim da ti moraš tisnut zube i reći. Ali, Marija, dušo, pa ne mogu, pa to mi je tata. A ne, ne, ne. Ne da mu kažeš da manje jede, Bože sačuvaj, nego nek jede negdje drugo, nek seli, brate, i on i Damir. Pa dobro, Mare, ali zdravije, vidiš koliko može pojest i važno je da nam nije na teretu, ja? Nek je on nama živ i zdrav, samo negdje drugo, Faruk. Ne možemo mi više ovako. Pa evo, sjeti se sinoć šta je bilo. Obustavljaj hicanje iza cijeva. Niste samo vi svoje nastavite, ne dajte se ometat. Kod na mene nema, samo da uzmem jedne Farukove gaće. Ostao sam bez čistih gaća. Ajte, ajte djecu, samo naprijed. Bravo, sine, dobro to radiš, vidi se na koga si. Ajde, spuštaj to. Misliš se raspremat? Pobogu, možda se iskilaviš, Faru. Samo mi još to treba. A sjećaš se prošle sedmice, kad je moja rodbina bila na večer? Baš mi je drago da smo se upoznali i da sam konačno upoznao Marijine rođake, a naravno i da ste vi upoznali mene. Da znate da mi, Fazlinovići, zapravo jesmo jedna kulturna i vrlo pristojna familija. Izvolite, poslužite se. Izvinite, izvinite, žurba je. Ovo nije dobar znak. Sunca mi neću stići, neću stići, neću stići. Neću stići. Stigao! U zemlju sam propao. A tek ja, o mojoj rodbini riječ. Pa ne znam, Marija draga, ne znam šta da radim. A? Možda da ti prvo porazgovaraš sa Damirom. Misliš? Mislim. On je razumna osoba. Misliš? Mislim, razumnije od Izeta. Pa, da se s njim posavjetuješ. Misliš s Damirom? To je tvoja familija, Faruk. Hajde, ti moraš ovo riješiti. Nađi Damira i riješi to. Eto, nema šta odgađati. Šta radiš? Pa ništa, Marija, malo sam se usafunio pa rekao da mi se ne ojede. Ma hajde, molim te, ne možemo sada to. Kasnije ću te obraditi, badem ovom kremom, napudrat ću te, ali sad nađi prvo Damira, riješi to, nema šta odgađati. I ja mislim tako. Aj. Dobro, dobro, Damire. Iskreno, ne zanima me zašto kasniš. Samo mi reci ovo, misliš li ti doći po džebricu ili ne misliš? E pa požuri onda, mi ćemo te čekati još 5 minuta, ako ne dođeš, mi odasmo. Sad će doći tata, on vas da kasni. Znaš njega. Šta to ti pišeš? Mm-hmm. Ovo ti je moj novi scenarij. Novi? Jeste to drugi. A to kao ti si već uradio jedan pa sad pišeš novi, jel to? E, ma znaš šta, skoro sam čitao da scenaristima obično drugi scenarijo bude bolji, znaš, pa sam ja konto da odmah počnem da pišem drugi, pošto nekako osjećam da prvi ne bi valio. A ovaj drugi, ma on je pravo zreo. Listen to me. Znaš šta, jako je bitno, znaš, promatrati svijet oko sebe, znaš, misliš, gledaš, posmatraš, zapisuješ, znaš, to ti je ključ svakog dobrog scenarija. Jel, a ako nije tajna, možeš li mi reći, koga ti promatraš, šta zapisuješ? Ma kakva tajna, ma slušaj, vidiš Barbara, ova Barbara, nije Barbara, Barbina. Barbina, jeste Barbina, ona tako sa svojim djetetom ovim, čeka svog muža u kafani San... Remo. Monte Carlo. San Monte Carlo, vidiš, i čeka svog muža Damira.
Ne je, šta ti je, Darka. Aha. Njenog muža Darka. A. E, i njihovo, tu je i njihovo zajedničko dijete, ovaj, Jay. E, ma to ti je, vidiš, jedna drama, znaš šta? E sad, ona njemu nešto kaže na mobitel. U, čekaj šta mu kaže, vidi nečitko je napisano. Kaže mu da će ga čekati 5 minuta, ako ne dođe, oni odoše. Jel to piše? Ma jest. Pa to mu kaže, ma otko ti znaš? Fufe, ostavi ti mene, Damira i Džebru na miru. Idi prati nekog drugog pa zapisuj, znaš? Ma otko tebi da se ovdje radi o vama, jeli? Svaka sličnost sa stvarnim ličnostima je slučajnost. Znači, Damire, sine, ti se uopšte ne ljutiš što ćemo te ja i Marija nogirat. Pa šta ti je, što bi se ljutio, čovječe, dragi? Ja skuckam neku lovu, ja se fatam noge iz ovog stana. Mislim, znaću sebi neki drugi stan, nego... Izet, to je malo nezgodno. Misliš? Pa mislim da nema smisla da ga pitate da se oceli. Misliš da nema smisla? Pa mislim da nema smisla. On je tebe decenijama trpio u ovom stanu, a sad kad ste ti i Marija glavni u stanu, hoćete da ga izbacite. Nema smisla. Misliš, izet je problem? Pa mislim, on je tebe trpio, sad ti njega trpi. Slušaj, ja stvarno moram da idem, znaš kakva je Barbara ludača, odveši mi Džebricu. Hajde, čao. Ja, ajde, sine, požuri. I hvala ti na mišljenju. Ovaj mali Damir ništa ne misli svojom glavom. Otišao. Jeste, Marija otišao, čeka ga Barbara. I šta misli? Pa što se tiče Damira, on misli svakako da odseli, ali Marija, izet je problem. Meni je nekako nezgodno da mu kažem da odseli. Ne mogu, tata mi je. Najgore je to što ti je tata. Ja, morat ću ja. E, Marija, znaš šta ćeš? Nađi neki zgodan trenutak, neko mjesto kad je razdragan, kad je raspoložen, znaš, da mu to saopštiš, jer sve me strah da te ne udari. Ko da se njemu teško usplahiriti, on na svaku sitnicu skače. Eno, juče, sjeti se kad si ti doručkovao. Dobro jutro. Ovo iznad nas je nebo. Pa kako ste, momci, šta ima? Prekrasan dan. Prekrasan dan. Kako samo mreš? Kako te nije stid govor da je prekrasan dan kad ne znaš kako je drugim ljudima? Možda je tebi prekrasan, ali to ne znači da je nama. Što ne mogu sebičnih ljudi... Fuj! Pa Marija, znaš da je bio nervozan, morao je da radi kolonoskopiju i to na 3 frtalja cola, a ne na pol cola ko svi normalni ljudi. Najgore je što se on upali ko šibica na najmanju stvar koja mu ne odgovara. Marija, dušo, morat ćeš nekako da nađeš fini način da mu kažeš da smo ga nogirali. Jer se sve bojim da se ne usplahiri. Daću sve od sebe. Savladaću ja to. Gledat ću da ga uhvatim kad je najbolje raspoložen. Kad i ole raspoložen. Marija, ali da se mi ipak izljubimo, a? Što će Faruk? A? Hajde, s Bogom. Izvini, stari me zadržao, nisam mogao ranije. Još 30 sekundi i ne bi nas našao. Jesi spreman da idemo u cirkus, a? Cirkus? Jel to idete kod vas kući? Haha, jesi to ti duhovita, mala? Vidi, ja uzeo malog, doviđenja. Kad ćete se vratiti? Pa predstava je u 3, tu smo do 5. Dobro, znači vidimo se u... Me sam ja tebe rekao da ne zapisuješ. Ma ovo ti je slobodna zemlja, pa pazi, pisanje je dozvoljeno kako ustavnom, tako i pravnim aktima, podzakonskim, pravnim ovim amandmanima i klauzulama. Pišem, dakle, postoji. Šta budala piše? Scenario. Gleda šta mi radimo i zapisuje. Ma svaka slučajnost sa stvarnim ličnostima i događajima je slučajna. Alo, mamute, nemoj da ti podarim taj rokovnik, jes čuo? Aj, vidimo se. Mamute, čak. Vidimo se, fino se provedi. Može? Može. Nakon što Darko i Jay izađu vani... A gdje su do sad? Reci, Faruk. Mari, Mari, jesi ga našla? Jesam. Evo, upravo gledam u njega. I, reci mi, kako ti se čini? Je li nervoza? Ni manje, ni više nego inače. Onaj, slušaj, Mare, prvo onako neobavezno popričaj s njim. Iako ti se imalo čini da je usplahiren. Obustavljaj akciju, odmah! Ma nemam šta odugovlačit. Što mu prije kažem, to bolje. Dobro je da ste na javnom mjestu. Neće da Vileni ono, znaš, kako on zna. Hajde, poželim sreću.
Ajmo, Marija. Šta je tu je? Pa dobro, važno je da se mi izljubili. A sad, šta je Bog da? Izete, mislila sam, ako vam ne smetam, nešto sam imala, pa mislim, ne mora sad. Mo što je bula što se unizgorila? Ako imaš šta reći, sjedi, reci. Dobro, hoću. Izete, mislila sam, nešto sam razmišljala, što nas dvoje ne popričamo? Mislim, zašto mi ne bi nekad popričali? Ne obavezno, nego onako neobavezno. Mu, draga Marija, ti isto luda, mislim, što si tako zbunjena? Nisam uopšte, naprotiv. Hoću da kažem, razmišljala sam o... Tako ima neke stvari koje čovjek u životu prosto ne zna da li bi rekao, da li bi ne rekao, a život ide, da li da pusti da to sve voda nosi ili... Mislim, niko ne živi vječno, jel? Osim mene. Toga se ja bojim. Moj Keti, ja tebe ništa ne razumijem, ti isto kineski. Izete, ja hoću da vam kažem, ja moram da vam kažem da... Šta vam je to u tanjiru? Šta je, sarma? Jao, jebi ga. Mala vamo! Ma ostav mi sarmu, ženska glavo! Ne mogu, izete, vjerujte, nije dobro da jedete ovu sarmu. Mada, evo, dolazim u iskušenje da vas pustim da obrstite ovu sarmu. Ja tako riješim neke svoje probleme. Kašta, šefce, što je bilo? Jesam li ja jasno rekla da ovu sarmu služiš samo gostima? Izet je familija, pobogu, ne njemu, nosite odam. Mo što, dobra sarma! Sarma pokvarena do srži, iste kojoj rok. Srećom ne iđoh na vrijeme, niste puno pojeli, pun vam tanjir. Mo, meni bio treći tanjir, Bulan. Ej, jebaj ga. Praštajte. Evo nas. Hajde, sine, reci mami kako je bilo u cirkusu. Mamu, ne zanima kako je bilo u cirkusu. Gdje ste vi do sad? Pa sad sam ti rekao, bili smo u cirkusu. Rekli ste da ćete doći u 4. Ne, fino sam rekao da ćemo doći do 5. Damire, nemoj da me praviš budalom, fino smo se dogovorili u 4. Ja ovdje čekam već sat vremena. Ja ne znam jesi ti budala, možda jesi, ne bih da se u to miješam, ali fino sam rekao da ćemo doći do 5. 4. 5. 4. 5. 4. 5. Ma nemoj. Ma moj. E sad ćemo vidjeti. Fufa, jel ti to još uvijek pišeš? Ama šta vam je, ljudi moji, pa već sam rekao, ovo je slobodna zemlja i svak može da radi ono što hoće. Ne, u redu je što pišeš, to je dobro. Dobro? Ja. Čekaj, ti misliš da sam ja talentovan i da je dobro ovo što ja pišem? Jeste, dobro je da si zapisao danas šta smo Barbara i ja razgovarali kad sam ja došao da pokupim žebricu. Čekaj, kako ti misliš zapisao ono što ste vi pričali? Pa ljudi moji, scenarijo nema ma nikakve veze s vama. Moji likovi su apsolutno drugčiji. Evo, na primjer, ovaj moj glavni muški lik, on uopšte nije hirurg plastičar, nego je on hirurg keramičar. Dobro, kaži nam šta ova Barbarina radi. Ama nije Barbarina, nego Barbina. Barbina, Darko i mali Jay. Dobro, Barbina, Darko i mali Jay, kad su se dogovorili da se nađu u San Remo? Opa, nije San Remo, nego San Monte Carlo. I evo, oni su, znači, evo ovako, Darko je preuzeo dijete od Barbine i ona ga pita kad će ga vratiti. Eto, dijalog završava je tako što se dogovore za određeno vrijeme kad će on vratiti dijete. Određeno vrijeme? Pa koje vrijeme? E pa znaš šta, to još nisam precizirao, znaš, to ću u drugoj ruci. Evo, sve što piše ovdje, to je, pošto se nisu razumjeli u koje vrijeme će se naći, nastaje nesporazum zbog koga je Barbina čekala čitav sat. Eto, zbog toga se posvađaju. Eto, to piše. To je samo, mislim, zaplet. Poslije ću ja dijaloge. Ćao, kretinu, zašto nisi napisao kada su se dogovorili? Slušaj, Barbina, ovo je sinopsis, draft. A vi, ako hoćete, kupite karte, dođite u bioskop i saznajte šta se dešava s vama. Ne razumijem. Marija hoće da te ubije. Jesine, ma 1000% hoće. Braćo moja mila, vidi me koliki, što me boli stomak. Od sarme? Sarma je bila oružje kojim hoće da me ubije. Juj, što me žiga. Ovo u životu nisam doživio. Ja, braćo moja mila, ni hodat ne mogu. Dedo, jesi dobro? Ma gdje sam dobro? Damire, sine, napinje me! Sine, dragi, da mi prvi izađe dole onaj mali vjetrić, ono, pih,
da kaže, ali neće ništa. Džaba, da sam ja pojao treći tanjir, tačno bi pukao. Čekaj, nešto mi nije jasno oko te tvoje teorije zavjere. Tvrdiš da Marija hoće da te ubije, a sam si malo prije rekao kako ti je oduzela treći tanjir sarme i nije ti dala da ga pojedeš. Valjda je savjest pekla. Ma da si ti vidio samo kako se ona spetljala, jedva je ona rečenice sastavljala. Tačno se vidlo da se dvoumi. Da li da mi kaže ili da li da mi ne kaže. Izete, vjeruj mi, paranoja te puca. Kakva paranoja kad voli ovako trbu? Sine dragi, dobro se sjećam šta mi je rekla. Citiram, u iskušenju sam da vas... Pustim da obrstite ovu sarmu i ja tako riješim neke svoje probleme. Tačno je tako rekla. Nema nikakve dileme, htjela je da me ubije, spremila je sarmu, a onda se u zadnji čas predomislila. Izete, ponavljam ti, paranoišeš, ajde viđento. Mo, hajti, samo hajti, ali ako ti dedo umre, znaj da nije bila prirodna smrt. Ona je meni dohakala, samo da živi u ovoj kući, sama s Farukom. E, stari. Reci mi, onaj, šta ima? Bio si s Marijom, a? Nažalost, bio sam. Pričali ste, jo? Jesmo. Strašno. Da je nas primjeni jednu, stomak mi se okrenuo na glavačke. Pa ja, muka ti u stomaku od svega, ja? Malo je, sine, reći muka. Samo da znaš, tata, ja nemam ništa s tim. Znam, sine, da nemaš. Čekaj, stani. Ti si znao za njen plan. Pa znao sam, ali sam se držao po strani, jer ja to tebe nikad ne mogu uraditi. I pustio si nju da ona to uradi. Pa šta sam mogao, tata? Pa znaš kakva je kad nešto naumi. Pa mogu si mi bar dat neki znak. Ali da me pošalješ u sigurnu smrt. Ma taj stari, pa nemoj pretjerivat. Ne, to nije istina. Ne mogu da vjerujem. Moj rođeni sin je znao šta vještica sprema njegovom rođenom ocu i nije mi ništa rekao. Ma nemoj tako, nije ona nikakva vještica. Ona samo hoće da nas dvoje živimo sami. I šta ima u tome loše? Gdje da odem? U bolnicu. A što u bolnicu? Ako nije bolnica, onda mi samo groblje ostaje. Pa teta, vidi, ja sam rekao Marije. Čak sam joj podvukao. Marija, molim te da to bude što bezbolnije za tatu. Bezbolnije? Pa nismo htjeli da te povrijedimo. Znači, nisi se složio s tim da me zatučete to ljagom i bacite u septičku jamu, jeli? Ma kakva te bolan septička jama spopala, našla bi se za tebe neka garsonjera. Da, odustali ste od toljage i odlučili ste da me otrujete. Čekaj, stani, o kakvoj ti garsonjer govoriš? O stani ti, o kakvom ti trovanju govoriš? Iti mu nafika kak se pravi da ništa ne zna. O sarmi! I da znaš, sad ću zvat policiju. Ma kakva policija? Pa pusti telefon! Ma kakva policija? Kakva sarma? Ostavi telefon! Pokušaj ubistva sarmom je ozbiljan prekršaj. Ma izete, ti ne znaš šta pričaš! Još nam samo policija treba! A prpate, jeli? Za ovo se sjedi 10 godina u Zenci. Dobro, neću zvat policiju, samo pod jednim uslovom. Kojim uslovom? Da više ne živimo zajedno. Pa izete, dragi, pa to ja i Marija hoćemo. To je naš cilj. Poraziđimo se ko ljudi. Pa tako je. I gotovo. Pa tako, tatice, pa sad govoriš ko razuman čovjek. Super, nema žurbe, nema nikakve žurbe, polako vi, ako ne danas, onda sutra. A šta mi polako? Pa pakujte se polako, nema bola nikakve žurbe, samo gledajte da odete što prije, u protivnom ću zvati policiju. Stani, izete, a što mi da odemo? Barbina se okreće i odlazi.
A Darko gleda za njom i pusti jednu tešku suzu, onu mušku najtežu. I izduva slina što ima u maramicu. Darko vikne za njom. Darko, dvije tačke. Čuvaj mi njega. Čuvaj mi Džeja. I pričaj mu o meni. Kamera se diže kraj. O, majko moja, što je mrak scenarij. Ej. Nije što sam ja napisao, nek sam ga stvarno ja napisao. Ej, Fupe, šta ima? O, gdje si mentore, care, druže, prijatelju. E, molim te, vidi što sam napisao scenarij za igrani film. To ti je, znaš, drama sa elementima dramskog zapleta. Čuto, ti si napisao? Procentualno gledajući, 100% ljudi koji su čitali scenarij kaže da je super. A koliko ljudi do sada su pročitali to? Pa samo sam ja pročitao. I mogu ti reći da mi se pravo svidio. Fufe, hoće da mi daš na mene da pročitam to scenarijo i odmah da spanjujemo taj procenat od 100%. Ma hoću, ma kako neću, of skroz, my friend, of skroz. E, ma znaš šta, ja sam to rukom pisao pa je to nečitko, ne bi se ti tu snašao. Znaš šta, ajde da ja to fino prekucam i otprintam pa da ti to na miru pročitaš, a? A znači, vas dvoje ste bili smislili samo da se ja oselim odavde. Ma ne, tatice, ja nemam ništa s tim. Ja sam nijemi posmatrač. Ti si moje nijemo prkno, eto šta si ti. Ja se potpuno u tome slažem s vama, izete. E pa, djeco, ima Izet za vas neke novosti. Nema nikakve šanse da se ja odselim odavde. Vi se morate okrenuti na glavu, ali džaba, ja ne idem iz ovoga stana. Ma čekaj malo, ja nisam htio da se petljam, ali sad hoću nešto da kažem. Konačno. Marija je u papirima vlasnik stana. I sa pravne tačke gledišta, pravna sila je na Marinoj strani i ona može da izbaci i mene i tebe. Pa ti znaš dobro da sam ja studirao pravo 2 sedmice. Ma nemoj mi reći! I ne samo to, nego sam bio najbolji student te 2 sedmice. E sad ćemo vidjeti kako stvari stoje s pravne strane, s pravim pravnikom. E, halo, je li to, ko je to? A ti si, Mariofile, slušaj, treba mi tvoj pravni savjet. Ako neko živi u stanu u kontinuitetu više godina, može li ga vlasnik stana izbaciti na ulicu? Aha, znači 10 godina. Ako živiš u stanu duže od 10 godina, vlasnik stana može se fino. Jesam? Dobro sam razumio. E, baš ti hvala, puno si mi pomogao. Arrivederci. E pa, djeco draga, ja živim ovde malo duže od 10 godina, jedno 50-ak godina. Boga mi je ovaj Mariofil par excellence pravnik. Evo ga, ovde je aparat, izvolite, ja ovde obavit neke poslove. Šta će nam aparat? Rekao je da se uslikate zajedno s vašom idejom da se ja iselim iz ovoga stana i da je fino uokvirite. Mini čerat iz ovoga stana malo sutra. Pa Marija, da se slikamo. Vidi ga. Ma ustaj, mentore, ej! E, pa vidi, donio sam ti ovaj scenarij. Šta je bilo, Fufe? Otprintao sam ti scenarij. Slušaj, ko što smo se dogovorili? Ajde, evo, jedva čekam da pročitaš, znaš, baš da čujem to tvoje veličanstveno mišljenje. Ajde, čitaj, evo, ja ću biti ovdje. Okay, ajde, daj mi scenarij. Pa jeboga ti, pa evo ga scenarij. Pa Fufe, pa to je stranica teksta. Pa ništa, gledat ću ja da to još onda malo skratim. Pa jedan scenarijo treba da ima 100 stranica, najmanje 90. Aučiv, Šanonen. Znači, na ovom svijetu nema lay bread that I eat you. Lay bread što? Lay bread that I eat you. Lezi ljebe da te jedem. Danas ćemo spremati kao hladno predjelo. E, kako ide Izet u ostavljanje pušenja? Znaš šta je uradio? Uzeo scenarijo i napisao da u svakoj sceni Don Juan puši. Puši jednu za drugom, a puši 5 komada odjedno. Ja pa?
u sos... Pa ništa, čim ja kažem akcija, on odmah uzme i zapali cigaru. Ma ko, nadudla se na snimanju isto ko Čiroki Indijanac. Faruka, jesi ga pitao za ono naše? Jesam, Marija. Imali smo dug i opširan razgovor. I? Rekao mi je da ne namjerava da se iseli iz stana, ali da će gledat da živi ovdje s nama, tako da ga uopšte ne primjećujemo. I da će biti miran kubobic. Ovo je mapa, ali ne zemljovid, nego gljivovid. Oče, odlučila sam. Udajem se. Predivno. Baš sam sretan zbog sebe. Oče, misliš zbog mene, a ne zbog sebe? Ne, ne, sretan sam zbog sebe. Konačno ću imati ovaj stan samo za sebe. Ali, oče, Moamer i ja smo odlučili da živimo ovdje, a ti da se oseliš. Moamer? Moamer iz C faze? Da, Moamer C faza. Odlučila sam udati se za njega. A on neće moći. Ja sam bio u vezi sa njegovom mamom. Moamer je tvoj polubrat. Vragu, oče. Morat ću da se udam za Nikolu. Ne, ne, ni to neće moći. Ja sam imao strašnu vezu sa Nikolinom mamom. I on ti je polubrat. Pa oni kuda cijepaju oče. Drva, a ne da glume. Vidiš što ja toliko u ovome gradu, da ne pa gledaj, ovaj izred samo skiči i vrišti, pa to potpuno nakazno podražava čovjeka. Mama. Šta hoće ta vještica? Hala, mama. Ništa od udaje. Tata mi je rekao da ne mogu da se udam ni za Nikolu, ni za Moamera. Obojica su mi polubraća. Šta kažeš? Mogu da se udam i za Moamera i za Nikolu. Ćao. Rekla mi je da mogu da pa se udam. Pa sam ja ovo režiru. Zato što ti nisi moj otac. Pustite me da živim, samo bi da preživim. Malo tuge i sreće, život čekati neće. Pustite me da živim, samo bi da preživim. Malo strasti i boli, život je da se voli. Dobotava, rabotava, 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 zizdimic, zdobocum, bibu.